prvi Srbin koji je osuđen u Hagu. U nemačkom zatvoru sam doživeo nacističko mučenje nespavanjem. To kaže Duško Tadić, koji je prvi srpski haški osuđenik. Bio je optužen za zločine u Kozarcu i Omarskoj. Osuđen je na 20 godina. Kaznu je odslužio u Nemačkoj, gde je i uhapšen, a posle svega ipak odlučio da pokrene i reviziju presude. Naši današnji gosti su Branko Lukić, advokat. Dobro jutro i hvala vam što ste došli. Dobro jutro. I Veselin Šljivančanin, penzionisani oficir JNA i osuđenik Haškog tribunala. Dobro jutro i hvala vam što ste došli. Hvala. U redu ovo poslednje što sam rekla, to možemo da kažemo kao najavu ili bolje da preskočimo? Može, ništa me ne smeta. Ja sam, oni koji me dobro znaju i koji misle u mene ispravno, ja se zovem Veselin Šljivančanin. Sve ostalo, te titule i to lepo. To manje više, ne znači vam. To je za mene, svaki ima svoju profesiju i tako redom. Ja sam običan čovjek, penzioner, nisam u vlasti, ne pomažem. Mislim, pomažem ljudima, ali ne utičem na to da im nešto poboljšam u nešto da bude drugačije i tako redom. Dobro, nama je bilo značajno da kažemo ovo, budući da pričamo o Dušku Tadiću. Ja bih sa vama da krenemo od toga da li je Hag pomogao da se pomire narodi na Balkanu, kako su oni to tada predstavili, tu svoju misiju i sva ta suđenja koje su bila, zapravo da nam donesu mir na Balkanu. Šta vi mislite o tome? Pa vidite, ja sam bio oficir Jugoslovenske narodne armije, živio sam u toj državi koja se zvala Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija, bio sam vojnik te vojske, da vam kažem, ja sam iskreno po Ustavu i zakonu pokušavao da vojska rešava svoje ustavne obaveze i ništa drugo. Osim toga, vrlo često, ako se sećate, ja sam izvao te koji su nekada bili oficiri JNA pa su dezertirali i otišli u paravojsku Hrvatske, da se dogovorimo, da pričamo, jer jedino to danas ispravno radi ovde predsjednik Vučić i Srpska napredna stranka koji godinama zagovaraju mir na ovim prostorima. Nikome rat nije donio dobra. Posebno nama malim državama. Mi jesmo država, imamo svoju istoriju, imamo postojanje, imamo sve, ali... A kad imamo ovakve presude, je li to donelo mir? A kad imate takve presude i kad me pitate to vaše pitanje, ba vidite, ništa tamo. Hag je samo nas na gore uputio. Da budemo, to zavisi od čoveka, to ja polazim od sebe. Ja ne mogu govoriti o drugima, ja samo uvijek govorim ono što ja znam i od sebe, što mi drugi kažu i od sebe što znam. Ja sam mislio nekad u zatvoru sa mojim Radićem, koji je bio samo u zatvoru, mi u šetnji razgovaramo, on me pita, kad dođe, recimo, zaštićeni svedok, nikad vas u životu nije vidio i vidite njegovu izjavu šta će da priča o vama, koliko će laži da iznosi. Vi to ne morate da verujete. Zašto to tako radi? A on ima, da ja sad ne pričam, nije tema da pričam zbog čega su to tako ti ljudi radili. I onda tamo dođe na suđenje, priča i kako može on da vama popravi sud. I mislite kad se vratite nazad u Beograd da ćete čudo sa njim učiniti. Recimo bude visoki oficir JNA, general ili pukovnik. A ja sam bio jedno obično majorče, šta sam ja bio. Nisam ja rešavao sve to što ja sam tada završio manje škole nego što su oni bili došli koji su ti zaštićeni svedoci bili od njih, ali to nije lijepo. To nije humano. Taj Hag je toliko loše, bar mene, toliko me vratio nazad, toliko me srozao, toliko je pokušao me uništi, toliko mi danas, vi ste prije kad ste najavljali rekli da sam ja osuđenik Haškog tribunala, ja jesam za to što su oni mene kao u presudu, ako ste čitali moje presude, imam 4 presude. Jedina presuda višeg onog suda, ovog što je u Hagu međunarodnog, gdje su doslovno rekli pasu 224, to je moj advokat Izvedio Lukić isto rekao je, Šljivančanin nije kriv ni za kakve događaje koji se desili u Vukovaru, u Ovčari, Velepromet, ne znam gdje. I sad ja kad to pokušavam nekome da objasnim, gdje je imalo 17 sudija, i što ja da se pravdam kome? Ja sam to dokazivao, 9 dana sam saslušan pred Haškim tribunalom javno od 7 uveče do 7 uveče. Od 7 ujutru do 7 uveče. I, na primjer, da su im bilo šta našlo, ne bi me osudili. Ali ja mislim tako isto, pošto se tako ponašali prema mene, da ovo pitanje koje je važno, koje ste postavili od ovog dugačko, Hag je samo unazadio. On nikakve pomirenja među narodom nije učinio, nije ništa nam učinio kako treba i tako. Možda i zato što imamo te presude koje čini nam se nisu nekako ravnopravne, izgleda da nekako Srbi najviše nagrabu se u tim presudama. Gospodine Lukiću, vas da pitam, ovo sada što je i gospodin Šljivančanin pričao o lažnim svedocima, to vidimo i u ispovesti Duška Tadića. Lažni svedoci su izgleda tamo nešto potpuno uobičajeno, a onda s druge strane Tadić ovde navodi da svedok koji zaista mogao da svedoči o svemu tome što se dešavalo nije se ni pojavio na tom suđenju.
Pre svega da kažem, vezano za pomirenje i ulogu Haškog tribunala, mislim da je on imao to kao zadatak, to se zna, ali je na kraju kada su držali te konferencije o zatvaranju tribunala, oni su tvrdili da im to nikada nije ni bio zadatak. Zašto? Shvatili su svoju ulogu. Shvatili su da nikoga nisu pomirili i da na tom planu... A šta jesu uradili? Pa oni kažu sebi, najveći kredit sebi daju da su skupili dokumentaciju. Ako je to uloga suda, onda u redu, ali ja mislim da uloga suda je pre svega da bude pravedan i pravičan. I ta pravda, da bi neko imao kredibilitet u pravosuđu, u pravosudnom sistemu, ta pravda mora da bude i vidljiva. A laici, ne treba biti stručnjak, laici vide da taj sud nije bio pravičan. A koliko su kredibilne i ta dokumenta, ako opet, evo, vraćam se na te lažne svedoke, svedočio neko ko tim dešavanjima ne zna ništa? Pa, dokumenta jesu sigurno značajna, međutim, problem sa tom dokumentacijom što je odbrana dobijela tu dokumentaciju od tužilaštva, pošto je ono već bilo izuzelo i sa terena uklonilo veliki broj dokumenta. Pogotovo u prvim predmetima mi nismo imali pristup nikakvoj dokumentaciji, pošto je to SFOR, recimo iz Bosne i Hercegovine, otimao. Upadalo se u radio stanice, u opštine, u policijske stanice. Dokumentacija se odnosila, nije se ni fotokopirala. Kasnije su oni to malo promenili, pa su uglavnom fotokopirali originale, ostavljali, ali to je već kasna faza rada tribunala. Što se tiče lažnih svedoka, to se gore, pa to je, svedoci su uglavnom gore dolazili instruisani od službi bezbednosti. A kakav onda uspeh može očekivati Duško Tadić koji pokreće reviziju slučaja? Pa, ja uvek kažem, uspeh mora da se očekuje. Inače, čovek neće to ni da radi. Duško Tadić je prvi čovek koji je na svojoj koži, lično, osjetio šta znači teorija zajedničkog zločinačkog udruženja. Kroz njegov predmet Carla Del Ponte je uvela taj vid odgovornosti koji treba znati nije predviđen u dokumentima tribunala. Dakle, to je uvedeno u praksu tribunala mimo dokumentacije koja je predviđala način rada toga tribunala. I njegov predmet je kasnije imao veliki uticaj na sve predmete u kojima su bili optuženi Srbi. Jer se posle njega na sve Srbe primjenjivala ta monstruozna teorija zajedničkog zločinačkog udruženja, koja je osporena i od praktičara i od teoretičara i na istoku i na zapadu, ali nažalost naši ljudi su osuđivani i suđeni po njoj. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu za ovo kratko gostovanje, ali nadam se dovoljno efektno da podsjetimo još jednom na sve to što se dešavalo prethodnih godina. Kad je već ovolika tema, da vam kažem nešto, ja sam svedok toga. Ja sam doživio da tek optužnicu formiraju neku u Hagu kad sam došao tamo na suđenje. 3 puta su davali neku lažnu optužnicu koja nije uopšte bila istinita, nego sam da tamo kao ostavili vremena kad sam došao, tek 2003. A 1995. je izdata ova moja optužnica koja je sve laže o mene imala. I tamo su lažnu optužnicu napisali. I kad ste došli tamo bila je opet lažna optužnica? Pa kad sam došao tamo bila je lažna optužnica. Samo da bi se izašlo na suđenje. Ovo što je gospodin Branko rekao za te dokumente. Ja sam javno rekao neću da idem u Hag, ali sam jednom priliku jednog visokog rukovodstva kad sam bio u tom krivenju rekao dajte mi moja dokumenta mi smo sve po zakonu radili, predavali smo kad dođemo. On kaže sve je uništeno u bombardovanju, da vam to pričam, 1999. Ja dođem u Hag i pošto sam sam branio, mene tužilac donese svu dokumentaciju te moje operacije, svu dokumentaciju, ja ujutru na šetnji kajem Radiću, ti ćeš ideš kući, bre, tebe nema nigde u dokumentima. Mi imamo dokumente. Eto, da vam ovo što je prije rekao, važno imati. A mi smo to sačuvali zahvaljujući. Sad, ta naša vlast je to dala. I oni nisu nama htjeli da pomognu. A kamo li kome drugome? I šta onda mi pričamo o tome svemu u Hagu i pomirenju? Mi smo pokušavali da dobijemo dokumentaciju od države koju je ona već dala tužilaštvu i nismo to uspevali. Verujem da ćemo morati o ovome onda još nekako detaljnije da razgovorimo i da ostavimo više prostora za ovo, ali takva nam je emisija, pa nam je sve nešto po 15 minuta traju razgovor i hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu.